Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo slaninu u tegli. Idemo! Ovdje imam 2 kg sveže svinjske slanine i prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. I tako ću iseći i drugo parče. Evo, pogledajte kako je lepa ova slanina. Ima red mesa, red sala. U Srbiji u šali zovemo ovu slaninu Adidas. Slanina je pripremljena i sada ću pripremiti mešavinu začina. Prvo dodajem 2 supene kašike soli, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu bibera, supenu kašiku crvene slatke mlevene paprike, kašičicu mlevenog korijandera, pola kašičice suvog organskog začina, kašičicu majčine dušice i 3 lista lovora koja ću izmrviti. I sve ću ove začine promešati. U ovako pripremljene začine uvaljat ću slaninu. Evo ovako. I tako ću odraditi svaki komad. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ću unutra ređati slaninu. Evo ovako. I tako ću napuniti i ostale tegle. I ako vam ostane ovako kao meni da ne može da stane u teglu, preseći ću na pola i poređat ću ovdje jedan deo u ovu teglu, a ovaj deo ću staviti ovako u ovu teglu. Obrisat ću vrh tegle da bi kasnije poklopci mogli lepo da nalegnu i da se zatvore. Tegle stavljam na tepsiju od revne i odozgo ću staviti poklopce. Neću zatvarati, samo ću i ovako spustiti na tegle. Tegle odnosim i stavljam u hladnu revnu. Tegle stavljamo u hladnu revnu i uključujem je na 200 stepeni. Sačekat ću da slanina krene da se topi i mast počne da ključa. I evo mast je proključala. Sada temperaturu smanjujem na 120 stepeni i ostavljam da se slanina peče sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena pečenja slanina je gotova i odmah dok je ovako vrelo ja ću zatvoriti poklopce. Čvrsto ovako stegnite i koristite rukavice jer je sve vruće. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se potpuno ohlade, onda ih čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ja ću kasnije otvoriti kada se potpuno ohladi da vidimo kako je ispala slanina. I središnji deo poklopca mora utonuti, to je znak da je u tegli vakuum. I sada ću otvoriti jednu teglu. Sad ću izvaditi slaninu da vidimo kako je ona ispala. Možete i zagrejati teglu da se otopi mast i onda ćete još lakše izvaditi slaninu.
Mast koja se nalazi u tegli možete iskoristiti za pripremu raznih jela, za krompir je najlepše. I sad ću iseći da vidim kako je ispala naša slanina. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da skladištite paradajz i da vam ostane svež mesecima bez pasterizacije i bez frižidera. Sada mi je potrebna kutija gde ću skladištiti paradajz. Ja koristim plastičnu kutiju, vi možete koristiti kartonsku ili drvenu kutiju. Sada mi je potreban drveni pepeo. Drveni pepeo ima antibakterijska i antigljivična svojstva. Drveni pepeo u tankom sloju posuću po dnu kutije. Paradajz koji skladištimo mora biti zdrav, neoštećen i neprezreo. Sada ću poređati paradajz na drveni pepeo. Pravite razmak između kutije i paradajza. I ovako treba da izgleda poređani paradajz. Paradajz prekrivam drvenim pepelom. Drveni pepeo mora prekriti kompletno paradajz. Drveni pepeo zaštitit će paradajz od gljivica i bakterija. Zatvorit ću kutiju i čuvajte na tamnom i hladnom mestu bez sunčeve svetlosti. Kada želite da jedete paradajz, otvorite kutiju, izvadite paradajz iz pepela, otresete drveni pepeo i operete ga. I paradajz je spreman za jelo. Pregledajte paradajz, ako neki viri iz pepela, poravnjajte pepeo i zatvorite kutiju. I ako vam se dopada recept, ostavite mi like i komentar. Hvala, dragi prijatelji! U činiju ću sipati 300 g brašna. Dodat ću 1 kašičicu soli. Dodat ću 1 kašičicu šećera. I sve ću to promešati sa žicom. Zatim postepeno dodajem 480 ml vode i mešam sve. I kad sam dobila ovako glatko testo bez grudvica, dodat ću 1 supenu kašiku ulja. I sve ću to promešati i sjediniti. Pripremila sam smesu i sada mi je potreban gorionik na plin. Gorionik na plin mi je bio od izuzetne pomoći tokom nestanka struje u mojoj zemlji za vreme rata. Na njemu možete ispeći, podgrejati, skuvati. Uvek u rezervi imam nekoliko patrona gasa.
Upalit ću vatru uz pomoć šibice, a vi u kući uvek imajte nekoliko kutija šibica u rezervi. Za ovaj recept nam treba slaba vatra i zato nemojte pojačavati plamen. Na gorionik stavljam tiganj. Sipat ću malo ulja, razmazati sa četkicom i sačekati da se tiganj zagreje. Pripremljenu smesu sipam na zagrejani tiganj. Sipat ću 2 kutlače smese. I sačekat ću sada da se peče. Sačekat ću 1 minut da možemo da okrenemo na drugu stranu. I ovako kada površina više nije tečna, nakon 1 minuta okrećemo na drugu stranu. Pečem 1 minut i sa druge strane. Nakon 1 minuta okrećem na drugu stranu. I dalje nastavljam da pečem pritiskajući ovako ivice. Zatim opet okrećem na drugu stranu. Pritiskamo ovako ivice i sada pečemo oko 30 sekundi. Ovako treba da se pojave ovi balončići i nastavljamo dalje da pečemo. Opet okrećemo na drugu stranu i pečemo 30 sekundi. Okrenut ću još jedan put i peći 30 sekundi. Okrenut ću još jednom na drugu stranu. Krenut ću ovako još jednom. I naš hleb za hitne situacije je gotov. Vadim na tanjir, pokriću sa krpom i tako ću ispeći i ostale hlebčiće. I evo naš hleb za hitne situacije je gotov. Bitno je da imate brašno, vodu i gorionik na plin da pripremite svojoj porodici obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!